Zdravo, dragi ljudi, dobrodošli u novu epizodu podcasta. Jako sam srećna i zahvalna što snimam ovu epizodu sa Milanom, zato što sam jako dugo to htjela da učinim, ali eto, desilo se da je prošlo dosta vremena dok nismo to stvarno uradili. U svakom slučaju, Milan je dobrodošao u podcast Seme svetlosti. Dobro večer, bolje vas našao. Inače, Marija, znamo se već par godina, tako da nije važno što nismo snimali, barem smo pričali. Da, to je najbitnije. Mene je najviše i motivisalo da snimim podcast sa tobom, zato što sam na predavanjima čula par tema, u stvari par stvari koje su mene jako zaintrigirale, o kojima generalno ljudi ne pričaju, a trebalo bi da se priča. I onda mislim da bi to bilo lepo da čuju i ostali ljudi koji nisu prisustvovali tvojim predavanjima, koji su inače za preporuku svaku i treba da odete obavezno. Za one koji ne znaju Milana, on je pisac, autor nekoliko romana duhovne tematike, govornik, poznavalac sveta simbola, duhovnih simbola i danas ćemo najviše o tome nekako i pričati i u našem srpskom jeziku, srpskom. Ali pre nego što počnemo, da li bi mogao ukratko eto, da se predstaviš mojoj publici i da kažeš kako je to tvoje seme svetlosti se probudilo? Dobro, ja sam Kosmajac, tako volim da kažem, iz Mladenovca, sa Kosmaja. Dugo godin sam živeo u inostranstvu i onda nakon svih tih jurnjava za novcem i znaš, ono svi materijalno tražimo da bi se obezbedili za stare dane, a onda shvatiš da baš nije to tako, da su neke istine i znanja sakrivene od čovečanstva, dođu neki tamo tamni dani, mrki dani, koji u stvari su dani prosvjetljenja, pročišćenja. Tako se i meni desilo. Gubici na materijalnom nivou, na svim osnovama životnim, i onda jednostavno odlazak u Hilandar, tamo sam iz čista mira proplakao, ono što bi rekli, otvorila se duša, i onda krenulo nekako da ulazi to znanje u mene. Dopustio sam mu da me osvoji. U suštini kasnije sam shvatio da ono je uvijek bilo u meni, da kad čovjek dobije neke druge oči svoje, kad počne da posmatra malo dublje, a to je onaj pogled u sebe, onda počinje da dobija jednu širu sliku o svemu ovome šta se dešava oko nas. To se desilo i meni lično, tako da su nastavili 6 knjiga, do tada još jedan DVD sa muzikom Signage Balkanica, a umeđu vremenu dosta tih predavanja koje nisam stavio u knjige i postoji razlog zašto ih ne stavljam u knjige, jer jednostavno rekao sam i svima govorim da je ovo moj put, da niko nije dužan da sledi moje reči, moje razmišljenje, moje spoznaje, već sam ja sam sebi eksperiment, neki umetničko-duhovni eksperiment, tako da ovo sam ja. To je moja priča, to su moje spoznaje, a mogu reći da sve više i više i dublje zalazim. To se dešava iz jednostavnog razloga, što više čovjek daje, on više dobije. Znači, naučio sam neku matematiku univerzuma, božansku matematiku, gde je 1 plus 1 obično 1, gde se dolazi do spajanja, do jedinstva. Može da bude 5, može da bude i 10, za razliku od ove naše matematike, gde što više daješ ti manje imaš, gore što više daješ ti više dobiješ. Tako da, upravo mi se dešava ono što govorim, učestvujem u eksperimentu. Eksperiment se pokazuje da je ta matematika potpuno tačna. Baš ovih dana sam došao do nekih novih spoznaja, to ću uskoro pričati, jako je vezano, jako dosta je toga vezano za znanje našeg roda i onoga što su nama preci ostavili. Naravno, mislim u ovom predstavljanju samog sebe, znači najviše me zanima to znanje, rodovsko znanje, i tu tragam preko naše azbuke, preko onoga što su nama preci ostavili, a to je govor. I taj govor nije slučajan, kao što nisu slučajna ni slova. Prema tome, imamo mnogo što da naučimo od naših predaka, a da bi naučili, moramo da uđemo duboko u sebe. Znači, jednostavno, ja sam čovjek koji traga za svojim dubinama. Divno ste to rekli i
mislim da sada dosta ljudi se nalazi baš na tom putu, jer hvala Bogu desilo se ovo svo zatvaranje koje i one koji nisu hteli nateralo da nekako budu sami sa sobom i da počnu da malo ulaze unutra, sem da gledaju šta se dešava s polja, i iz toga je izašlo mnogo dobrih stvari. I ono što sam htela ja, o čemu sam ja htela zapravo da razgovaramo, jeste baš o našem srpskom jeziku. Pre svega je mene zanimalo zašto srpski, a ne srpski. Zašto se kod nas ta jezička promjena uopšte desila i zašto smo mi Srpkinje, a nismo Srpkinje, na primjer. Ali ta igra našeg jezika i uopšte neke reči koje postoje, koje su toliko lepe, koje su toliko zvučne, koje stvarno izgledaju kao da otključavaju nešto unutar nas, su sklonjene i zamenjene nekim tuđicama. Me zanima vaše mišljenje o tome. Ajde ovako da počnemo. Poznato je da je profesor Đorđe Kostić skupljao korpus naših reči od 12. veka do danas i on je skupio nekih 11 miliona. Zvanična enciklopedija govori da srpski jezik ima 600.000 reči. E sad, pošto sam ja poznat po tome da gostujem po svim onim bivšim republikama SFRJ, ajde tako da kažemo, i da mene čitaju ljudi i u Makedoniji, u Crnoj Gori, i u Bosni, i u Hrvatskoj, i u Sloveniji, koristim u poslednje vreme rod. Jer mislim da su, da kao rod činimo nešto što je jako moćno. Vi kad pogledate ti tuđinci, ti koji su nas zavladili, oni su u stvari sve to išli preko jezika i zato je toliko iskorenjeno reči, znaš, a vi vidite da u poslednje vreme se sada nešto ponovo neka gramatika menja, pa vidimo na državnim tim televizijama, mainstream medijima, da pokušavaju da nam promene i način izgovora reči, ne samo da ubace strane jezike koje jednostavno ne možemo da izbegnemo, jer tako je nametnuto, ali možemo da izbegnemo da prihvatamo sve to zdravo za gotovo. Naravno, ja kao pisac, znate, kad pišete knjigu i onda odete kod lektora, lektor vas ispravlja po zvaničima, a opet se to menja od godine do godine. Pogledajte kako su se pisale knjige pre 50 godina i danas nema nikakve veze jedno sa drugim. Znači, zvanično mi imamo 11 miliona reči. Kad kažem mi, govorim o rodu koji živi na ovim našim prostorima. Znate, čim se krene u nacionalno i religijsko i ono što je oivičeno nekim granicama koje nigde ne postoje, vi ulazite u sukobi na mnogim poljima i odmah se dešava tu da vas proglašavaju ili da ste nacionalista ili da ste šovinist. A u svakom slučaju želim to da izbjegnem i da kažem rod. Naš rod je jednostavno okupiran ovim prostorima, da se ne lažemo, mi znamo kako i zašto. Uskoro ću ja doneti neke spoznaje našeg roda koje je recimo Sveti Sava imao i koje svi njegovi naslednici, ajde tako da kažem, oni koji su sledili svetosavsko učenje su to znali. U međuvremenu, vremenu vladavine Turske na ovim prostorima tog carstva, Muhamedanskog carstva, nekako se tu izgubilo, a onda smo došli u neka nova područja da je jednostavno naše pravo znanje ne može da ispliva na površini. A ona je toliko duboko i kada slušam i kada neke koje jednostavno ne mogu da zagrebu ispod površine, dive se tom zapadu, a taj zapad je u stvari pokrao sa svih strana, je pokrao i dan danas, evo imam dokaze šta se krade sa naših područja. Znači, ta pljačka nikad nije prestala, oni su krali iz celog sveta i sad tamo gde nigde nije rušeno i uništavano, mi se divimo nekim građevinama. Onda pričamo o našim građevinama koji su stare kao recimo Studenica 800 godina i jeste to za neki ponos, ajde tako da kažemo, i za nešto što je naš narodnost. Međutim, kada uđemo u izučavanje jezika, tu nam nema premca. Tu je sada odgovor gde mi možemo da dobijemo kao rod odgovor zašto su nas okupirali, zašto su nas slagali,
zašto su nam poslali lažne religije, zašto su nam stavili lažne granice, zašto su od nas napravili narode. I znate, to je sada ta borba i borba koja se vodi u samim nama. Zato je jako teško stajati na mom položaju sada i govoriti o svemu tome kada većina stanovništva još ne može da se oslobodi onog velikog nacionalnog i religijskog umetnutog, nametnutog znanja, a kako onda da dođe do samog sebe. I znate šta, imamo situacije da ljudi koji su koji ne mogu da se izbore sa svojim zlom, u njima samima, znači svoje gordosti, svog egoizma, svog prostakluka, svoje bezobraznosti, osionisti, žele takvi ljudi da nas vode u neke ratove. Taj čovjek koji nije i te osobe koje nisu pobedili zlo u sebi, nemaju nikako pravo da bilo koga vode u neki rat. Znači, zato je Bog došao i doveo nas do ove granice sada, da smo svi ostali jedan na jedan sami sa sobom. Da ćemo da se izborimo sa unutrašnjim svojim demonima i da jednostavno tako stanemo uspravni. E iz tog razloga izbegavam svo moguće nacionalnosti, ja se zna se, ja ne mogu ništa drugo da budem nego Srbin, ili tako, pravoslavac, Srbin koji je rođen na ovim područjima, ali u meni teku geni svih mojih predaka. Ne samo dedova, pradedova, čukundedova ili šta ja znam, nego i imamo hiljada godina unazad. Znači, vreme je danas da razumemo, da oprostimo sami sebi i svim svojih precima. Znači, vreme je razumevanje i vreme je mudrosti. Završeno je vreme hrabrosti, jer hrabrost je danas pa pod znakom pitanja šta znači biti hrabar. Iako je to jedna od najvećih vrlina ljubavi, nama su danas najpotrebniji mudri ljudi. Yes. Jer mi danas ne znamo šta je hrabrost. Iskreno, mi ne znamo šta je dobro, šta je zlo. Nemamo mogućnost da rastumačimo. Znači, toliko smo zbunjeni kao čovječanstvo, ne samo ovde kod nas, sa lažnim informacijama, zaludili su nas sa pregršt nekih informacija koje uopšte nisu potrebni čovjeku. I onda svako se buni i napada, osuđuje, preti, zašto je to tako i ostalo. A kažem vam, to je upravo problem zbog toga što si ti ljudi koji to radi nisu izborili sami sa sobom. Ono, nisu izbacili svoje demone. Znači, hajde da izbjegnemo tu zamku nacionalnog i da kažemo da je naš jezik, rodovski jezik, bogat sa 11 miliona reči, a koje su oni izbacili kao potpuno nepotrebne. I evo daću vam jedan primjer, recimo Franc Miklečić, Slovenac, koji je 1880. 90. godine bio rektor Bečkog fakulteta, napisao je knjigu sa 14.500 reči, koji istih reči koje se izgovaraju u svim slovenskim jezicima. Mm-hmm. Kada znamo da običan čovjek u dnevnom svom govoru koriste između 2.000 do 4.000 reči, a recimo visoko obrazovan čovjek 7.000 reči, sa 14.000 reči vi imate jedan kompletan jezik celog roda. I onda ćemo da se lako nadogradimo na sve ostalo. Prema tome, hajde da vidimo šta je to jezik roda. To je jako važno. Da. To je jako važno. A tu kad saznamo šta je jezik roda, a to možemo da saznamo tako što pratimo još od Lepenskog vira i Vinče, znači to je 10.000 godina unazad do danas, mi smo svi potomci njih. Dobro, doseljavali se i ovde sa strane i dolazilo i sve, migracije su uvijek bile, ali zvanično, kad gledamo po genima, po izgledu, po svemu, nismo ti, nigde nismo išli odavde. Uvijek smo bili ovde. Tu je sad pitanje šta su oni nama ostavili i kad se vratimo tamo i kad spoznamo sa tog stanovišta, e onda će prestati sve podele na tim glupim nacionalnim, religijskim i nekim
podelama na granice koje ne postoje, priroda ne poznaje takve granice, priroda ima sasvim druge granice od onih koje je čovjek postavio, jer vrabac, ptica se neće zaustaviti na onoj liniji koju su geografskoj koju su povukli neki ljudi. Neće se ni vetar zaustaviti, neće se ni voda zaustaviti. Prema tome, zašto bi se mi zaustavili? To znači da su ljudi ograničeni u prirodnim resursima da ih koriste onako kako treba. Čim vas je neko ograničio, on vas je i zarobio. Znači, mi nismo zarobljeni samo granicama, politikom, religijom, nego smo zarobljeni kao čovečanstvo, kao božansko biće. Red je i vreme je da se oslobodimo. Vreme je definitivno. Ja mislim da negde ove mlađe generacije su to spoznale i više nema tih toliko versko, nacionalno. To, mislim, ništa se to ne gleda. Tako i u mojoj generaciji stvarno ništa se ne gleda. Ja imam prijatelje na cijelom Balkanu i ponosna sam na to i volim i mislim da smo svi isti narod, definitivno. I meni je jako zanimljivo, na primjer, što u Vinčanskom pismu postoje neki simboli, odnosno slova, više su bili simboli kod njih, koji su nalik našoj azbuci. I to tačno pokazuje taj kontinuitet koji postoji na ovim prostorima, jer zašto bismo mi sad usvojili, zašto bi oni koji su nas usvojili jezik ili nešto od ljudi koji su pokorili, nema nikakvog smisla, nikad mi to nije imalo smisla. Evo, dozvoli, zato što te volim i poštujem, tebe ću reći nešto što sam tek otkrio, radim na tome već duže vremena. Da ne bih ponavljao priču koju su ljudi već čuli i ostalo, da iz Vinčanskog pisma imamo 21 slovo slično ili isto današnjem pismu azbuke, da ono što sam donosio, onaj kamen u obliku jajeta koji je pronađen u Lepenskom vjeru, pa repliku koja je urađena pokazuje da je taj naš predak pokazao sazveđa kada je rođen i ucrtao je u svoju auru. I onda kad smo istraživali, shvatili smo da su u stvari to preteča, ti simboli preteča nekih runa, a rune su kasnije, iz runa je nastalo kasnije pismo, s tim što rune, za razliku od toga što govori moderna nauka da je neko prapismo, to uopšte nije prapismo, to je sinhronizacija čovjeka sa kosmosom, sa njegovim zvezdama, sa planetama, sa sazvežnjima. Kasnije, izučavajući sve to, mi smo videli kako je nastala naša azbuka i zato govorim da je u stvari azbuka kosmičko znanje, za razliku od glagoljice koja je elektromagnetizam i znanje elektromagnetizma. Zašto to tvrdim? Pa zato što možete jednostavno u rozetu da uzmete cvet života i da ucetate celu glagoljicu, sva slova glagoljice. Međutim, ono što je jako interesantno i što želim kod tebe prvi put da kažem, naši su znali da je cela slika neba u stvari preslikana na zemlji. Šta to znači? Ceo reljef zemlje je slika neba. Kada to znamo, znamo odlično da su i sazveđa, zvezde i planete dole na zemlji. Mi smo istraživali dosta toga i pojavljaju se i knjige da ljudi objašnjavaju da je Orion, da je Sirius, da je Jupiter na zemlji, da je Andromeda, da je mnogo što šta, da su jednostavno videli po tim starim artefaktima, po tim starim megalitima, da su oni jednostavno znali tačno ta mesta na zemlji. Međutim, postoji nešto veoma, veoma interesantno, a to je mitološka priča o Evropi koja jaše na biku. Kada uzmete grčki euro, vi vidite kovanicu na drugoj, na naličju kovanice, mislim da kovanica od 2 eura, imate upravo Evropu koja jaše na biku. Sad se pitate zašto je Evropa jaše na biku. Došao sam do spoznaje gde se sazveđe bik nalazi na zemlji i ima veoma, veoma veliki značaj naša ova ovde oblast, Balkana, Helma i sve to. Iako je to mnogo, mnogo šire. Ali kada se prouči i kad vidite gde su sve zvezde, pošto u sazvežje bika ima više zvezda,
Verujte mi, sve se uklapa, sve se poklapa sa određenim gradovima, mestima u današnjoj Evropi. Da. Tako da to opet ima veze sa našom azbukom. I evo sad ću reći ovako, a to je tema koja traži još neko dublje proučavanje i verovatno ću u nekom narednom predavanju govoriti o svemu tome, ali je izuzetno važno. Zašto? Zato što sam saznao da je Sveti Sava znao za to. I svi njegovi potomci. Odnosno, oni koji su dolazili iza njega. Znači, carevi i kraljevi, srpski carevi i kraljevi. Sveti Sava nije imao potomaka, ali opet po toj liniji Nemanjića, kako bi rekli, video sam da su svi znali. Kakve to veze ima? Pa, evo, govorio sam o tome da je azbuka u stvari kosmičko znanje i mi imamo primjer da naša azbuka ne počinje sa A, B, V, G, to je na Vukova koju su komunisti ubacili, naša azbuka počinje sa azbuki, vjedi, glagol i tako dalje. E, šta je to azbuki? Ja bog, ja bik, ja ba. Kada pogledamo dalje u grčku, recimo azbuku, u grčkoj azbuci imate alfabeta. U hebrejskoj imate betalef. Alef, beta, čita se betalef. Šta to znači? Pa betalef znači kuća bika. Alfa, beta znači to isto. Ako nas je azbuki, znači ja bog, ja bik, ja bal, odnosno isto govori o sazveđu bika. Kada sam malo pre govorio o znanju da je Evropa jaše na biku, je upravo to. Gledajte sada. Proučavajući sve, mi znamo da je bal bik, al. Znači, imate grčko alfa, imate hebrejsko alef, al. Kod nas je az. Imate i nordijsku mitologiju koja kaže Asgard, grad bogova, koja se uglavnom oslanjala na slovensku mitologiju. Tako? Znači, da. Nordijska je nastala na slovensku, da se ne lažemo. Narodi su išli sa juga na sever, jer je bio led gore, tako da Nordici nisu mogli da hiljadama godina pre nas, nego posle. Znači, as je ja. As predstavlja bik. As, bik, buki. Sazveđe bik. Odakle je došla civilizacija? Odakle je došao sve? Sad, dve glavne zvezde u sazveđu bika su Aldebaran i Al-Naht. Al-Naht bi značilo na vrhu roga. Aldebaran, to su nazivi, arapski nazivi. Uglavnom, sazveđe i zvezde su dobili arapske. Sad, zašto i zbog čega? O tom potom. A Aldebaran znači pratilac. Šta prati? Prati plejade. Zašto su plejade važne? Pa plejade su važne jer, u stvari, oni su materica nebe, odakle dolazi nova civilizacija koja upravo sada opet i dolazi. E, reći ću vam da znam trenutno gde se tačno nalazi Aldebaran na zemlji, a tu je Sveti Sava ostavio amanet našem rodu. Uskoro ću o tome da pričam. Znači, ništa nije slučajno, kao što je slovo Č, čaša znanja, materica ili Sirius, materica žene ili Sirius, tako svako slovo označava jedan organ tela. Mm-hmm. Aldebaran, a bi bilo samo srce čovjeka, odakle kreće sve. I u stvari Aldebaran je zvezda srce čovjeka i predstavlja sa Bogom tri glava. Tako da, znanje je ogromno, s tim što moram nešto ljudima da kažem. Kako svaki organ tela, kao recimo mozak, on ima i pinealna žlezda, ima svoje prednji i zadnji deo mozga, mali mozak i ostalo, tako da tako su i naši za slova isto znali. Mi smo uskraćeni jer osnovna azbuka, vedska azbuka je imala 52 slova. Mi danas imamo 30. Kada znamo da je Vuk Karadžić izbacio oko 10 slova i kada znamo da je recimo u glagoljici ostalo toliko slova, znači osiromašeni mi smo sa tim znanjem i moramo dobro da tragamo za svim tim. Znači ovo je samo početak i moja u stvari uloga jeste da pokrenem tu lavinu koja će u suštini saznati sve. Zato nije važno da se
prepiramo oko toga ko je šta saznao, nego da delimo. I u stvari moja misija jeste deljenje. Kad budem izašao, znači dokumentovao sam bukvalno sve gde se šta nalazi, onda će ljudi shvatiti zbog čega su sve bili ti ratovi, a posebno ovi ratovi koji se danas vode. Verujte mi, vezani su upravo za zvezde sazvježdja Bika. To će biti sigurno interesantno ljudima, tako da evo kod tebe prvi put to najavljujem. I znači, oni koji me znaju, znaju da ne govorim bez činjenica. Postoje činjenice i činjenice kad se pokazuju, one su takve. Ja znam da se na ovim našim prostorima ubacilo ili su ubačeni razni elementi sa svih strana koji nama prodaju znanje, belosvetsko, ne svetsko, nego belosvetsko, i ljudi se prihvataju svih tih činjenica. Znam da iza mene stoji slovenski, rodovski bog, ali uvek u našem narodu postoji to hrišćanstvo, izvorno hrišćanstvo. I verujte mi, neverovatan podatak, na freskama naši stari su nam ostavili znanje koje mi do danas nismo umeli da protumačimo, jer je astroteologija bila udaljena od nas. Šta znači astroteologija? To nema nikakve veze sa astrologijom. Da ne kažem da se neki moji prijatelji ne bi naljutili i ostalo, ali uskoro će i oni sami videti. Dobro, opšte je poznato da svakakvi šarlatani vladaju što se tiče tim znanjima, ali jednostavno astrologija koja je data čoveku je površno znanje astroteologije, da bi se to pravo znanje ljudsko sakrilo od nas. Naravno. Znači, dok se ne vratimo sami sebi, dok se ne vratimo Bogu u nama, dok se ne vratimo jedinstvu i razumevanju da živimo u jedinstvu, i dok se ne oslobodimo egoizma, mi nećemo moći da saznamo i spoznamo. S tim što moram ljudima da kažem, da bi dobili znanje, da bi počeli jasno da vide izvan kolektivne svesti, potrebna vam je izuzetna energija. Da bi nju dobili, nije vam dovoljno da se hranite, nije vam čak dovoljno ni pozitivno da mislite, već da se potpuno prepustite Svetom Duhu, a On će vas voditi na mesta sa kojih ćete primati energiju da bi mogli duhovno da raste. Znači, mi sada govorimo o duhovnoj nauci koja nikakve veze nema ni sa današnjom duhovnošću, ni sa današnjom naukom. Prema tome, mnogima će to biti veoma, veoma teško da prihvate, ali prvenstveno da se oduče od svega onoga što ih je učio racionalni um. Jer racionalni um je... Ne znam kako bi... ...ovog sveta. Jeste, hvala baš. Iako ga moderna nauka kao racio veliča i stavlja ga na pijedestal svih vrednosti. Da je logika pijedestal svih vrednosti i svih nauka. Znači, logika ovog sveta nema nikakve veze sa istinom i sa znanjem. To će da se promeni. Ima veze sa egoizmom najviše. Ima veze uglavnom sa egoizmom, da. I zato su danas diplome uglavnom najveći problem čoveka da se oslobodi lažnih učenja. Da, htjela sam samo da prokomentarišemo kratko to što, na primjer, u medicinskom qigongu postoje zvukovi koji se izgovaraju što duže, znači dah mora biti što duži, izgovaraju se tako da cijelo telo vibrira od tog zvuka. I baš kada si spominjao sada naše organe i kako su oni povezani sa slojima azbuke, sigurno da postoji nešto što i kod nas bi moglo tako isto da se koristi, a ne koristimo, na primjer. Pa naravno da postoji, ali Kinezi imaju tradiciju koja je 5000 godina neprekidno,
mi smo izgubili. Da. Mi smo jednostavno zarobljeni na ovim područjima i jednostavno su pogubili se. Sad se to moramo da vratimo. Znači, uopšte nije tajne da svako slovo nosi jednu određenu vibraciju, a poznato je da svaki organ tela nosi određenu vibraciju. Znači, slova su povezana sa organima tela. A isto tako kada znamo da su povezane sa zvezdama, znači to je ta kosmička priča. Svaki organ tela nije samo slovo, nego je jedan kosmički objekat. Znači, da li je sunce, da li je planeta, da li je sazvežje, nešto jeste. E sad, ja kažem, ja sam tek počeo i treba mi pomoć. Znači, ne osuđivanje, nego ljudi da krenu, da razumeju da je to tačno. Jer što budem više činjenica iznosio o tome kako su naši znali za zvezdane priče na Zemlji, kako su povezali to sa slovima, sve će više i više da se otkriva. I onda ćemo u jednom trenutku doći do kompletnih činjenica o znanju našeg naroda, našeg roda, naših predaka, o kosmičkom znanju, o tome zašto su ljudi ranije živjeli 800-900 godina, a sada žive 60, 70, 80, 90. Mi opet ulazimo u jednu eru gdje će se produžiti ljudski vek. Ali da bi on bio onako kako treba, mi moramo da se vratimo potpunom znanju. A potpuno znanje znači potpuno povratak u okrilje, u zagrljaj Boga. Znači, mi moramo ponovno se obožimo. To ništa nije novo, to su svi naši sveti ljudi govorili, da bi nam bilo bolje. To je prvi korak. E sada, pošto mi ne znamo ono što daju Kinezi u vezi njihovih slova, njihovih glasova i sve, nama ostaje, nama ništa drugo ne preostaje nego da budemo dobri. Šta to znači? Da govorimo istinu. Zato sam izbacio gen srp, gen duše. Kad čovjek počne da govori istinu, slovo rci buki, izgovara reči Božje. Kad čovjek počne da izgovara reči Božje, njemu se otvara, njemu se vraća. Znate, današnja civilizacija i današnji ljudi sve bi tabletom da reše. Ali kad im budi mjesec dana dobar, kaže nije to ništa. Pa dobro, mjesec dana si pio neke lekove pa si se izlečio. Izlečio si telo. A šta ako mjesec dana piješ duhovni lek, a to je da govoriš istinu, zar ne misliš da ćeš se izlečiti? Zašto ne pokušaš? Znači, će prvenstveno biti dobar, onda pronaći svoj životni put, jer slovo M kaže misliti. Slovo M spaja prošlost i budućnost. Slovo M spaja muški i ženski princip. Kad se muškarac i žena uhvati za ruku, pravi slovo M. A šta je M? Pa misao. Pa čija misao? Pa misao Boga. Znači, kad čovjek dođe do toga da je on misao Boga i spozna koja je njegova misija, šta on to treba da čini, on se opet vraća u okrilje Boga. Znate, mi danas uglavnom prihvatamo tuđa mišljenja, jer je taj iskusniji, zna bolje nego šta od mene, šta je to dobro za mene. I tako ulazim u grešku za grešku. Znači, biti dobar, voleti sebe iskreno. Voleti sebe iskreno znači prepustiti se Bogu, to znači verovati mu, ne samo verovati u njega, nego verovati njemu da si ti njegova misao koja ima taj zadatak. I pazite, onda imamo veći problem, jer veliki broj ljudi danas blago rečeno ima psihološki problem, pa se umisli. Umišljenost nije isto ko i mudrost. Mnogo velika razlika. Umišljenost te vodi u stranputicu. Kako čovjek zna da je na dobrom putu? On pokaže da je njegov životni put ispravan. Znači, da li ima zdravlje? Kakva je njegova okolina? Znači, s kakvim ljudima je okružen? Koliko ima uspeha na svom putu? Što ne znači da treba on stvara milione, nego da zarađuje sasvim dovoljno da pristojno živi i da taj njegov rad ne zasniva se na iscrpljenosti, nego jednostavno uz veoma mali napor ima sasvim dovoljno uspeha. Znači da je to njegov put. Lako završava ono što je njemu potrebno. Ono što je
dovoljno za njegovu misiju na ovoj zemlji. Znači, kad te stvari samo pogleda, on će shvatiti da li je dobro ili nije. Da. Ako je čovjek previše egoističan, opet nije na svom putu. Znači, nije, jer egoizam ne čini čovjek. Ako on ne zna da daje, opet nije na svom putu. Ako se on nije izborio sa svojim ličnim demonima, nego napada i pljuje i ubeđuje druge ljude, uvodi ih u bedu, uverava ih, uvodi u njihovu veru, opet nije na svom putu. Jer svako od nas ima ono što je došlo na ovaj svet, a to je zadatak da ide od Boga ka Bogu. Jeste. A na tom putu ne možeš da nosiš 100 njih na leđima, a kamoli 1000. Znači, na tom putu si sam. Na tom putu ideš u društvu, ne da nosiš bilo koga. Prema tome, to su jednostavni pokazatelji da li si na dobrom putu ili nisi. Mi smo otišli u neku tehnologiju, previše sad misliš da treba da napraviš raketu da bi bio priznat. Da bi bio priznat ili ne znam ja šta da odeš na mjesec ili da si multimilioner da bi imao ili da ti drugi prihvati da govori. Znate šta, smrt nema džepove, tako da se s ovog sveta ništa ne nosi osim duše. Prema tome, sami smo. I jako zaista je bitno, da. Vreme jedan na jedan sami sa sobom i sami sa Bogom. Srećan put. Svaku dan. Jako je bitno ovo sada što si rekao, zato što ja vidim ljudi mojih godina, znači ja imam 35, koji mnogo pate, baš zbog toga što su zaglavljeni na poslovima koji su blagorečeno besmisleni i koji im iscrpljuju svu životnu energiju, toliko da čak kad dođu kući nemaju uopšte elana da se bave svojom porodicom, svojom decom i uopšte, mislim, tom harmoničnim životom kome svi težimo, jer su toliko iscrpljeni i previše preko svojih granica da prosto ne mogu. Ne mogu, ja njih razumem. Ali zato, je to zašto? Toliko. Zašto? Da. Jednostavno nisu spojeni sa Svetim Duhom. Tako je, da. Sad si opet nešto kaže, šta je to sad? Pa nije ništa, nego jednostavno tako funkcioniš ovaj svet. Mi dobijamo 8% hrane, a 92% dobijamo iz etera. Etar je onaj element koji je označen u sistemu, Mendelejevom sistemu elemenata sa nulom, s tim što su ovi to izbrisali i promenili. Znači, nula je Sveti Duh. Mi dobijamo 92% energije. Kad si ti povezan sa Svetim Duhom, ti dobiješ energiju. Kako čovjek dobije energiju? Pokretima, mislima. Misli su prvi pokret. Mislima, emocijama, pa pokretima tela. Ako su oni usklađeni sa tvojim bićem, ti ćeš dobijeti energiju. Ako nisu tvoji usluge, šta odeš na posao i kažeš, jao, to sam ovde, ovaj mi prevari, ovaj... Bukvalno, da. Ti ne može ništa. I gde ulaziš? Ulaziš u tugu, ulaziš u patnju. Patnja, tuga, to su emocije sa najnižim vibracijama i poniženje. Poniženje je još gora vibracija. A to ga što ima tek da... Osuđivanje, laže, sve su to vibracije negativne. Znači, onog trenutka, ako si na jednom poslu koji tebi ne odgovara i nosiš sve ove vibracije, ti ne možeš da budeš povezan sa etrom. Znači, ne možeš da budeš povezan sa Svetim Duhom, znači, ne možeš da dobiješ ni znanje, ne možeš da dobiješ ni energiju koja ti je potrebna za život, ne možeš ništa od toga da dobiješ. Znači, zato pate. Šta to znači? Promeni život. Ne ideš svojim putem, ideš tuđim putem, nametnutim putem. To je toliko jednostavno. Jednostavno. Samo što ljudi ne mogu da prihvate. Zašto ljudi ne mogu da prihvate? To je sad jedna daleko velika priča, jer ovaj svet je onako malo previše šaren i određene strukture na ovom svetu ne dozvoljavaju čoveku da se spoji sa Svetim Duhom. Pa zašto bi ukinuli sebi hranu? Zašto bi sebi ukinuli hranu, bravo, lepo si to rekla. Prema tome, čovjek izađe iz kolektivne svesti kad se oslobodi racionalnog uma i jednostavno dođe do onoga višeg, on će vidjeti da je sve mnogo jednostavnije i shvatit će zašto određeni ljudi sa 70, 80 i 90 godina, kao što je Čika Srba, doktor koji je bio gost na jednom od mojih predavanja, čovjek i dalje radi
direktor jedne velike američke kompanije, do pre dve godine i porađao i operisao. I sad je nasmejan. Da. Živi svoju svrhu. Da. Živi svoju svrhu. Ja volim ono što radim. Ispunjava me. Ne zameram nikome. Svi su ljudi dobri, samo što to ne znaju. Znači, mudro život. Mudro život. Mi danas sve hoćemo nešto sa nekim koracima od 7 milja. Pa korak po korak, korak po korak. U nekom trenutku tvoj korak će biti 7 milja. Previše smo zakomplikovali jednostavne stvari. Upravo. I previše verujemo onima koji ne bi smeli. Zaboravili smo ono što smo, prihvatili smo ono što drugi misle da smo. I onda veličaš sebe tako. I vi ćete vidjeti uglavnom neki veoma uspešni ljudi, posebno recimo u svetu estrade, politike, sporta. I upoznat ćete, eto, Bog mi dao takav put, upoznat sam multimilionere. Ko su bili potpuno nezadovoljni svojim životom. Ja sam se čudio tada ili nisam znao. Sad mi je potpuno jasno zašto je to tako. Ne žive ono što jesu. Da. Žive jedan puno pogrešan život. I to u nekom trenutku dolazi. Nekom je doći zadnjeg dela života, a nekom i pred kraj života. Neko kaže nikad ne dođe. Ba dođi. Jer naš put jeste od Boga ka Bogu. I znaš šta je tu cak? Neko proživi više života dok to ne shvati. Da, verujem. Verujem. I onda kad se pitamo zašto je Tesla govorio da ne postoji slobodna volja, i nego sve je božanska, e onda možda shvatiš da u stvari slobodna volja je samo negacija božanske i odlaganje dok je ne prihvatiš u jednom. Odlaganje neizbežnog. Mora da se prođe, mora da se prođe taj put, šta da radiš, da. Da ne treba nikog napadati i ubeživati i uveravati u neke stvari. Znate, posebno na ovom putu gde sam ja sada i sada gledam pitanja, gde ti to vidiš, ajde stani i objasni mi i ostalo. I onda ti pošalju poruku, ljudi ne shvate da ja dobijem 500-600 poruka dnevno. Svi ima odgovore, zaista, ako se neko provuče, ja odgovorim, ali nemam vremena da vodim polemiku. Da, da. Dođi na predavanje, oslušaj, pročitaj knjigu, pa da pričamo nešto. Mislim, sada ja objašavam nekom zašto je to tako i ostalo ti znaš, ne znaš šta ću ja da tebi da objasnim. Ma nemam vremena za te stvari. Nikoga ne teram da živi svoj život, moj život, niti živi svoj život. Lepa je igra tu sad pred nama. Sad ovo sve što bude dolazilo, to je jednostavno očišćenje, kraj svega. Jeste. Jako se osjeća. Ne znam kako je, mislim, meni se dešava meni se dešava neko čišćenje već posljednje 2 nedelje, pogotovo pred ovaj razgovor. Ja danas nisam uopšte mogla da jedem. Naprimer. Ne mogu da jedem. Izvini ako ste Ne, nego prosto sam znala da je potrebno da tako bude. Jer znam zbog čega. Pa znaš kako, delite to veličanstvo. Ti vidiš da, ja sad to pričam po tim kosmičkim dešavanjima, posle Budolije, sazviđa Eridan, razdor, dve reke, jedan deo čovečanstva ide rekom dobra, da. Jedan veći deo, nažalost, ide i dalje putem zla, imaju još uvijek vremena da se osveste i da shvate. Kažu ljudi, kad će Bog, gde Bog, mislim, meni stave naslove, znaš, ono, da. Bog dolazi i ostalo. I onda ljudi se vežu za naslove, ne uslušaju sve. Pa Bog čeka nas, mislim, čeka nas. Dopustio nam je da prihvatimo to. Što reče ovaj moj drugar u Puli, kaže, jo, koliko nas Bog voliš, koliko on nas čeka. Kaže da sam na njegovom mestu, ja bih to uslušio. Zavisno nas čeka, čekaju, mi smo ti prenosioci njegove misije ovde na zemlji i potrebno da prihvatimo. Ide prepuštenje i prosvetljenje i jednostavno znanje. Znači, prepustite se i onome što dolazi. Osvestite se, prihvatite. Neminovno je to, makoliko su ovi trudili da zaustave, sve više ljudi se budi. Ja sam govorio o tim ciklusima i znaš kako,
ne vredi danas, ljudi ima šta god da kažeš, određeni koji su zlobni, oni se hvataju. Ja sam govorio o 19. augusta, kaže 19. ništa se nije desilo. Pa, znaš šta, da. Pre dve godine, kod prvog 19. Zašto ja to vezujem 19. Zato što se sada menja voda i gora. Pa sve se menja preobraženje. Čovjek jeste voda i gora, 80% voda i ostalo je materija, je tako? Ovaj, zemlja. Čovjek je zemlja i duh. Znači, zato sam vezao za 19. augusti. Vidite, od preprošle godine, pa ove godine, pa samo onaj koji, prošle godine, koji nije video, on ne vidi. A većina ljudi kažu, op, šta se dešava, Milane, na tvojim predavanjima, sve više i više mladih, sve više i više muškaraca. Aha, šta ćemo sad? Pa pogledajte baby boom u Srbiji. Aha, šta ćemo sad? Pa kaže korona bila, pa bila i u susjednim nekim zemljama, pa nemate baby boom. Zašto baš ovde baby boom? A šta govorim, deca novog doba, kako reče čika Srba, ne zlata, nego dijamantska. Aha, isto. A šta kaže pesma, šta je govorio Sveti Nikolaj Velimirović? Oslušajte, ide vojska, menja se gora i voda. Tutni sve stiže anđelska vojska sa neba. Pa bre ljudi, ne može neznanje da pobedi znanje. Ne može uskogrudost da pobedi široko srce. Šta je s tim ljudima koji ne žele da prihvate? Nego, znaš kako, kaže ovo, ono, pa znanje je sveobuhvatno. Nije skučeno, je sveobuhvatno. Svoje znanje crpim iz našeg roda. Naravno da rado prihvatim sa strana šta su govorili i ostalo. Ali posle upoređujem i vidjet ćete da pronalazim i u našem rodu to znanje. Zato kažem, nek ljudi budu oprezni. Jer trojanski konj je bio u Troji. E, to je neki konj zida. To je pogrešan narod, pogrešno učenje. Zaraženo učenje. On je davno ušao u naš narod. Sad se opet ubacuje. On se non stop ubacuje i non stop obnavlja. A rod koji zna znanje, on je proteran sa naših prodov. Njima se ne dozvoljava da pričaju. Njima se ne dozvoljavaju mainstream mediji i ostalo. I proglašava se sektom, sektašćenjem, proglašava se glupošću, proglašava se teorijama zavere, a onda kaže teoretične zavere da se pohapse, jasno, čekaj, pa to ko to govori? Pa neprijatelj roda govori. Izbacit ću, kažem, sad čekajte još malo, pa ćete izbaciti, da vidite šta je Sveti Sava znao. A šta je ostavio u amanet i kralju Milutinu i Stefano Dečanskom i caru Uguroš Dušanu? Ma nemoj, mislite da su bili naivni, ništa ne znaju, a onda saslušate, pa kažete, pa ovde kod nas izađe neki bivši ministar, pa kaže, Sveti Sava nije bio Srbi, pa on je pobio, nema niti pobili Srbine. Pazite, to bio bivši ministar, ovde napisao knjigu, niko reč da mu kažete protiv toga. Pa koliko imate njih koji napravljaju Svetog Savu ovde? A meni kažu, Milan, čekaj, kako hrišćanstvo ovde, ovo, čoveče, Sveti Sava sve ovo znao. Da. Jedno ne isključuje drugo. Pa sve znao. Pa da vidite kako to znanje ima. On nigde nije otišao. Tu je. Tako da, kada zađeš malo u sve ovo, pa vidiš, samo osmeh ti ostaje na licu. Ne možda se sjekiraš, ne možda se nerviraš. Jer znaš kuda ovo, to što je nama vidljivo, to je mali procenat. I ko vam kaže da je sve ono što vidite tačno? To nije filozofija. To je samo proučeno sve ono što su naši stari znali. Ja se jako radujem oživljavanju tih znanja i osjećam nekako u sebi da će uskoro da bude erupcija. I jako se, baš se tome radujem, zato što od početka smatram da dobro ono što sam malo pre rekla, jedno ne isključuje drugo, znači jedno drugo nadograđuje, oni su samo nadogradili i zaštitili i malo sakrili ono što se znalo, pa, da bude tako, evo, pogodno.
Evo ja baš juče pričam svom prijatelju. Negde uveče smo sedeli, pili smo sokiće, pričali i kažem, slušaj, druže, a ti ja ako hoćemo da igramo klikere, evo sad je već 10 sati, uveče 11, ne možda igramo klikere, ali možda iskupamo rupu i da kupimo klikere i sačekamo da svane zora. Evo, otprilike je tako. Naši su znali da u tami, u sred noći, ti ne možeš ništa dobro doneti svom narodu, nego moraš da zaštitiš svoj narod. A zaštitiš će ga najbolje tako što ćeš mu ostaviti u amanet znanje. A ono, kad svane, ono će biti vidljivo. Imao sam priliku da razgovaram sa nekim pobjeni svetim ljudima, od kojih sam čuo isto ono što sam pročitao od ovih starih. Sve će isplivati. Sve ono što je sakriveno, isplivaće. Znaš, znanje našeg roda je išlo toliko daleko da su znali i o paralelnim univerzumima. Vreme i prostor nikad nisu išli u hodu na isti način. Kad proučavaš vreme, nikad nije teklo kao danas. Kad proučavaš dalje, vidjet ćeš da su Anunakijevi, odnosno bogovi sumerski, postavili vreme na 12.60. Oni nisu delili na deseticu, nego na šestdeseticu. Pa su ubacili 12 horoskopskih znakova, pa 12 meseci, pa je časovnik posle napravljen 12 sati dan, 12 sati noć. Pa to je vreme matrice materije, da se zgusne materija, da se materija zgusne. Kad se materija zgusne, duhovnost gubi svoj karakter. Jer duhovnost je, znači, jednostavno razređenost. Ta razređenost polako dolazi i ona se vidi kroz protočnost, kroz fluidnost. I znanje jeste protočno i fluidno. I onda kada pratite te kosmičke cikluse, astroteologije, ono što mi ne zamerne ovi koji se bave horoskopskim znacima i astrologijom, jer ona nije takva. Ona je data da mi umislimo da znamo. I mi gledamo sazvježdje na nebu, a ne znamo da gledamo sazvježdje na zemlji. Kad bude čovjek naučio da gleda sazvježdje na zemlji, naučit će mnogo toga. I shvatit će zašto smo ušli u njihovu matricu i zašto su nam oterali znanje. Otkriva se sve to polako. Da. Isplivava. Upravo to, isplivava. Isplivaće i svi megaliti, artefakti, pa će se pokazati ko je ko. Divno. Radujem se tome, baš se radujem. Jako sam znati željena. Ne mogu da dočekam. To je ta... Da se dešalo, neće vidjeti. Da ja ne zadržavam mnogo, hoću samo da pitam ono pitanje koje je redovno jeli, u mom podcastu, a to je kako probuditi seme svetlosti u sebi. Pa rekao sam ja malo pre, biti svoj čovjek, voliti iskreno sebe, to je poduhvat, to ne može svako, a voliti sebe kad staneš ispred ogledala i onda gledaš sebe u oči i osjetiš mirnoću. Osjetiš mirnoću, nemaš uzbuđenje nikako, ni uznemirenje. A to znači, znate, većina ljudi danas ne može sebe da gleda u oči. Postavite pitanje zašto. Ozbiljno, neću slobodno stane ispred ogledala pa da vidi koliko može dugo da ostane da gleda sebe u oči. A svako dete zna, ne vidiš me, ne vidiš mi dušu. Znači, gledati sebe u oči, gledati svoju dušu. I da li je ta duša u sinhronicitetu, sinhronizaciji sa onome što činiš u ovom spoljašnjem životu. Određeni ljudi će se cerekati, veličat će se svoj egoizam i divit će se sebi. A malo njih će ostati mirno. Tad ćete shvatiti da ste sa Bogom. Da mu verujete. Prvi korak. Ćemo pričati o ostalim. Da. Da li bih hteo da najaviš neka svoja gostovanja? Sledeći petak si u Pančevu, to je 13. oktobar, kod nas, da. 13. sam u Pančevu, 17. sam u Kragujevcu, 19. sam u Subotici.
imam i svoje lične obaveze ovog meseca, tako da ne mogu, otkazao sam Švajcarsku i znači Švajcarska i Beč čeka kraj novembra, početak decembra, a umeđu vremenu vidjet ću po tim okolnim gradovima po Srbiji i regionu. Čeka me poziv Split i Zadar, vidjet ću, radujem se i tom pozivu. Pozivi stižu sa svih strana, ali jednostavno treba sve to uskladiti i organizovati. Nisu organizacije lake, da se ne laže. Nisu, svakako. Knjige svakako možete naći na web sajtu Milanovom. Jednostavno lično meni preko društvenih mreža. Da, ostavit ćemo sve kontakte kao i za sve goste uvek dole u komentaru. Tako da hvala ti Milane iz srca što si bio jedan od gostiju kod mene. Jako mi je drago. Vidimo se u petak. Vidimo se u petak svakako. Da, hvala vama dragi gledaoci koji ste odslušali do kraja i zato što ste bili sa nama, i ako vam se dopada ovaj sadržaj, slobodno ga delite. To je ono što može najviše da nam pomogne, da se reč istine širi i da se čuje što dalje. I do sledećeg gledanja, zdravo! Hvala ti Marija na pozivu, samo što s moje strane da kažem, i uvek je lako razgovarati sa ljudima koji se razumiju među sobom. Hvala, hvala lepo, puno ti hvala što si gostovao kod mene.